Ćao, ja sam Anđela Despotović. Učinite jedno dobro delo danas, zagrlite nekog koga volite, ali zagrlite ga stvarno, ostanite u tom zagrljaju dugo i preusmerite energiju. Vidjet ćete, opustit će se sve vaše brige, će otići i podelit ćete ljubav s nekim koga volite i ko vam je bitan. Znači, ne mislim ono, zagrliš i ćao, nego stvarno zagrljite nekog, ostanite u tom zagrljaju minut, dva, tri, još više. Nije bitno da li imate dobar ili loš dan, ako je dobar, onda će postati još bolji, a ako je loš, sve to ružno će samo da se skloni kad zagrlite nekog. A i tom nekom ćete da ulepšate dan.